Proteklih 10 dana smo se svi onako porazboljevali po kući i uhvatio se ovaj virus što je zaišao sad. Tako da ovo je prvi put da sam uspjela da isplivam posle 10 dana negovanja bolesne dece. Tako da sam mislila da uradim jedan reset stana, da se onako sve dezinfikuje, da se ta bolest opet ne vrati, a možda vam da ovo neku inspiraciju za čišćenje po vašim stanovima i kućama. Ne osuđujte stanje stana zato što je, kažem, ovo prvi put da sam isplivala posle 10 dana, tako da je u prilično velikom haosu, ali dobro, ja najviše volim da gledam ovakav video sa nekom većom transformacijom, tako da pridružite mi se. Prvo se svi prozori lepo otvaraju.
I to je to. Ja više danas neću stići da odradim i zaslužila sam jedan odmor, a ja se nadam da ste uživali u ovom videu i vidimo se u nekom narednom.